sam igrao 14 godina. Teo sam da istetoviram kad smo ubili Ilidana preko celog leđa. Crni ljudi imate tetovažu čega? Vodenjaka, a uopće nije vodenjak horoskop. 30 godina je mislio da je vodenjak horoskop uopće. To je najjača priča, ljudi. Ja, gledaj to, da. Znači, evo, to vam je crni. Tak, to je crni. Ako želite nekom opisati kakav je crni, vi mu kažete crni je 30 godina mislio da je vodenjak horoskopu i setovirao na ruku znak. Možda je zato meni sve naopak. 30 godina skonto da zapravo lik uopće nije vodenjak. Da, to je živa istina. Mislio sam do prije 4-5 mjeseci sam mislio da sam vodolija. Vodenjak. Kako čudno zvuči vodenjak. Kao neki, ako si vodolija, zvuči kao neka vila iz vode, a ako kažeš crni je vodenjak, zvuči kao neki debeli mali morž, brate. Vodenjak, vamo neki talasići nešto, razumeš? U svakom slučaju, da, mislio sam 33 godine da sam vodolija. Jer u nekim novinama, ono, kad uzmeš i pogledaš taj datum kad sam ja rođen, to i bude tako. I onda je došla jedna riba i bila u fazonu, kao kada si rođen tad u toliko sati, kao nisi ti kao vodolija, nego riba, ja bi u fazonu, fuj. Mogu sad se promijenim, razumeš? Cijeli život sam bio muvo ribe na tu priču, kao naš, ja sam vodolija, ono kao, a vodolije su lude, ja kao, da, nemam pojma o horoskopu, razumeš? Kapiraš? I sad kao treba da mi dođem i kažem, šta si u horoskopu, ja treba da kažem, riba. Najdanje, jebe. Dalje lažem, boli me kurac, govorim da sam vodolija. Još imam i tetovažu da potvrdim, tako da... Isus, ovo je najjača priča ikad. Ja kad sam skontao da je lik to napravio, nije bilo dobro. I komšinica tu iznad, imam jednu komšinicu, iznad, ona se bavi tim, ima neku ženu koja kao vodi te astrologije i to. Inače, ja ne vjerujem u te, mislim, ne vjerujem u te stvari. Ne vjerujem, ali uvijek pročita. Ne vjerujem u te mjesece, retrogradivne, Merkur i to, zajebi me. U svakom slučaju, oni su to bacili tamo, te što su radili brojeve neke, tražili su mi kad sam rođen, u koliko sati, koji dan, levi praven kose, desni nokat, ne znam što mi nisu tražili, i napravili su mi tu kao neku kartu i baba riba. Emotivko, ono, šupičku materinu. Jako emotivan, misli se, as imam emociju. Ne, ćao, mala, ja sam riba, jako sam emotivan. Nerealno. Užas. Katastrofa. Šta si ti u horoskopu? Bik. Op, hvala brana, da nas ići. I što sam te pitao, automatsko pitanje, ti mi odgovoriš bik. Ja svaki puka nekog pita šta si u horoskopu, ima odgovori, ja stane, ne znam šta da kažem u tom momentu. Ne znam ništa o tom znaku i kao... Šta si u horoskopu? Ma ne znam, nije i mene boli kura zato. Hvala op. Adi... Fanadraci, gledajte malo auta, scrollajte mobile, dej malo TN4-ke da naparimo oči pred spavanje. Evo, daj da vam, red crni sekund. Daj nam pokaži na samo tog RS-a, nismo ga vidjeli, uopšte hvala, čekamo ga celo veče. Kao da je premijera njegova. Bil ti uzeo auto da ga možeš uzeti? Gungula, hvala na donaci. Hvala Gungula. Jesam share o screen? Tatek. Da, ovaj treba.